sam prošao dole, vratio se pored admina i otišao gore piščanketa našao u kafeteriji i bio sam... Jesi ga vidio ti mane da je prošao pored elektrikala? Kulira i budala bak, ma da, ali evo sad baš nešto uživam, iskreno malo mi ono... Hejteri, ja svaki live video isprate, da, pa dobro, zato što hteli bi da budu ja i ne da im se i nije im jebi ga dao Bog i onda šta će Jani? Ovo se vidi, vrate, dugo vremena. Aj, završite, vrate... Onda me mrze zbog toga, umjesto se potrude. Isprate mi Miku lica, upravo tako, jedna elita 8, da, ali eto, mislim, možda neka im to bude neka mantra. Neki, kako se to kaže, moto životni. Budi ena pa je stigni. To ti je to. Pozdrav iz USA-a, za tebe i Peju, pozdrav Edita. Poznaš Belmu neku iz USA-a? Ljudi, ajmo neka pozitivna pitanja. Ajde, kako god hoćete pitanja, možda slobodno izašla mi onaj puzzle. Čekajte samo da... Peki, šta radiš, srećo? Dobro. Pa ništa, snimam live. Hvala Jovan Page, fan page, hvala puno. Hvala Žakice, opa, prestigli smo ovog lika. Hvala Jovan Page, fan page. Ali ako ste se zainatili, hvala Ena Elita, ako ste se zainatili da pobedimo, mislim da treba da se čuvamo onog na kraju snajpa. Jer ovaj me odro na kraju. Šta kaže? I Boleta da sutra iskulirate za Savanovu, no, on je spreman za sutra, ma znam, nego nije, izjalovili su nam se neki planovi, mrzi me da skidam osjećam se kao onaj metalni robot iz Oza. Eto, tako se osjećam u ovom svemu. Jedno čekam to da skinem, a sutra se malo bojim da skinem, iako je prošlo dovoljno dana, međutim, šta znam. Mislim dovoljno dana, mjesec dana bi ja to trebalo da nosim konstantno, ali prošli put sam 10 i bilo je sve u redu, sad jebi ga. Nek Peja ide sam sa Boletom, može što se mene tiče uvek naravno, ali čisto sumnjam, Peja ne želi da se odvoji od mene. Čudi me da Peja hoće u izlazak, hoće u poslednje vreme, lepo mu je sa mnom, išli smo u nekoliko izlazaka i baš mu je bilo, kako dobro, i sad mu se oskladilo. Kakav si ti lav. Hvala Viktore. Hvala Edita za ove brkove. Imam ja tamo baš. Svakome bi se s tobom osladila, a baš hvala. Ja sam napolju super za izlaske. Hvala Jovan Page, fan page, hvala Iva Nadi Aleksandrović, hvala vam puno, hvala. Kaže, idem ja za Šemurano radim, verovatno Žakice, hoćeš da kažeš laku noć svima koji su napisali, nisam videla, pošto kaže idem i ja, lepo spavajte ljudi, neću ni ja baš nešto dugo još biti ovde, 370.000 lajkova, 371, ništa specijalno, nešto večeras, ima večeras samo ima 400 ljudi, dobro mislim nije samo, ali pretpostavljam da onih 100 koji tapkaju sve vreme nisu tu, mnogo nešto ide brže, ispuštuješ skoro svaki komentar, bravo, pa mislim, stvarno ako nešto ne vidim, jebi ga. Hvala puno Jovan Page, fan page, vidim da pišete da si MVP. Nisam sad videla komentar, jebi ga, stavila sam već telefon u činiju za voće, tako da ne mogu ni da pročitam, ne mogu da promotam. Ajde, sad, ovo mi je treće, znači s ovim likom i završavamo. Enčije Gospodjetina, kaže Ivan Adi Aleksandrović, hvala puno, hvala Vesna, znam da vi tapkate uvek. Dešava se i najboljima, kaže Jerry Tebro, pretpostavljam da misliš na neke komentare koje sam eskivirala nenamerno.
Hvala Ena, hvala Biljo, može follow, molim te, može, evo Kobra, evo, ali zato što zapraćujem tako ljude bez veze, mislim bez veze koje ne znam ni to, neki sadržaj koji ne poznajem ili me ne zanima, onda jebi ga ni ne blame nikad na TikToku, nikad. Ranije dok sam na TikToku pratila ono što me zanima, umela sam tako da se pogubim satima. Ja sam tu za minute, Laku noć, antiprotivna, laku noć. kao da su slačionici nekoj drugoj. U slačionici sam, neću ti kada s kim, jer znaš, ajde. Kakvi su ovo padobranci večeras? Nisam vidjela, Anđela, verovatno moderatori mnogo brzo ugase te ljude, pa ne stignem da pročitam neka dešavanja, nešto što su pisali. Onda kad se prebrzo mutaju neki, onda ne vidim komentare, a baš bih voljela da malo im podmirim maštu. Evo, kaže padobranci na blok. Večeras mnogo rano idu na spavanje, ma dobro, nema veze. Hvala Maja što šeruješ, ljubavi dođi, javi se. Nekako svirka, neko vidio šuka, dođe Igor da te... Ćao ljudi, pozdrav za sve legende moje dobre, tapkajte, šerajte, igramo rudnice. Pokondirile se neke, da. Vlog vas ako uspete mjesec dana, to bi bilo top iskreno, pa obavezat ćemo se na jednu nedelju. Ako nam se osladi, furamo na mjesec, to je to. Tri puta mi ne odgovaraš na pitanje, izvini Aleksandra 323, ajde još jednom. Evo ga King, ne znam ko je to, hvala puno, laku noć, to Peki brate, laku noć Jerry Tebra, pozdrav za tebe i Zvezdaru, uspećete, nadam se, valjda vidjet ćemo, potrudit ćemo se. Kakav je film od juče? Koji smo jutro, u bioskopu što smo gledali, ja sam zaboravila. Hvala, Jovan Pejić fan page za rukavicu, ajmo ljudi imamo rukavicu ako ste motivisani. Vidi ovo, hvala Jovan Pejić fan page, hvala Ena Elita, divni ste. Da, čekaj sad da vidim, posle možeš podcast, to ćemo da vidimo, slava je sutra možda zbog toga. Film od juče, inače hoću da kažem da sam ja čitala sve knjige o hajducima, sve. I jučer kad sam to napisala mojima u grupu, koja se inače zove Ljubav, navika i panika, to je grupa porodična mojih roditelja, mene i mojih sestara, mama mi je napisala znam da se čitala jer ja sam toliko bila opsednuta Gligorijem, Pecikozom, Hajdukom i svim tim knjigama i njegovim dogodovštinama da sam ja čitala po više puta sve te romane. I jučer kad sam otišla da gledam film nisam imala pojma da je to pisano baš po knjizi Gradimira, kako se već zove, zaboravih, čovjek je umro 2025. Tako mi je žao. Jedan moj omiljeni pisac za decu, žena je u pitanju, je umrla 2018. ili 19. čini mi se i to mi tako bilo žao što ja nju neću upoznati i evo sad saznajem da je taj čovjek umro, ovaj pisac 2025. I eto, jebi ga, ali bar sam išla da gledam film i bar su napravili u stvari film, Bogu hvala, po nekom njegovom romanu, tako da je divno. Pa hit naziv Ljubav, navika i panika. Šta najveće od svega, mi imamo tu grupu na Viberu, otkad postoji Viber. Samo što ja nisam imala Viber godinama i baš su se obradovali moji kad sam nedavno ušla sam zbog roditelja iz Matijinog razreda i razredne koja me zamolila, tako da eto, bye, thanks, bye. Napravim Viber. Pozdravi Peju, pozdravite ovom Peju. Hvala, pozdrav za sve. Veliki pozdrav za sve. Pozdrav Sale, pozdrav svima. Nokti su prelepi. Nema onog pitanja, evo tražila sam sada
da odgovorim na ono pitanje. Prelepi Peja biro nokte, Peja želeo. Baraka na dan de Warren Baste Bruma. Joj, nemoj me, molim te. Što onda igram? Peja biro nokte, ja mu kažem, rekao, si ti svestan ljubavi koliko je to dugačko, on kaže, super top. Tako da, eto, opet ovaj. Hi Queen. How are you, Queen? Ti si nama osveženje uvek sa novim pričama i tvojim iskustvima, baš mi je drago. Pozdrav za Peju, vrhunskog dečka, kaže Kočo 1972. Hvala Kočo, pozdrav za tebe. Evo, prenala sam mu. Vlog novi 38.000, bravo ekipu, ljudi, hvala vam što gledate. Hvala vam za praćenje, hvala za prelepe komentare i eto, divni ste, stvarno ste ekipa, ono, Peji se svidala, ko je to napisao? Šta ste uradile, Ena Elita, šta ste uradile, neko je napisao. A Peji se svidala pesma od Čube, okej, ja i moja paranoja, dobro. Da, čula sam da je slušao i on. Čula sam da je komentarisao sa Ćubom i on, da. Da li sam čula odgovore na Ćubi na pitanja, moram da kažem Ćubi svaka čast na pitanjima, legenda. Ja sam palila mašinu za veš i samo sam u jednom trenutku čula i umrla sam od smeha odande iz sobe, od sreće. Prvi put, a drugi put kad sam čula odgovor na pitanje, različite kakav je na Mazanković, ne mogu da verujem, ali da, ja znam da je to njegovo mišljenje, ja znam da on zna da sam ja najbolja na svijetu, isto kao što je i on meni. Peja dobro izabere, da, klipovi su top, pa baš mi je drago, hvala Jevan Page fan page, gledamo, Biljo hvala svima, 1200 subscribera, tako je, Ena Elita, podsjeća me, divni ste ljudi, najjači ste, Enči treba podcast da pokreneš, moram da se opustim samo malo ironije života pred kamerama, ali stvarno moram, jer mi kada snimamo vlogove i mene i njega je sramota da palimo kameru, iskreno, i onda izostane puno zanimljivih stvari koje bi baš voljela da imate priliku da vidite. Nekad bih voljela da smo snimili neke trenutke kao da ste imali priliku da sedite sa nama u tom momentu, međutim ni on ni ja nemamo to u sebi da smo opušteni kad kamera je tu, stoji, bleji i radi i to. Tako da, pretpostavljam kad prevaziđemo te stvari da ću ja onda, da će meni skočiti i ambicija i da ću onda da ozbiljno se prihvatim toga da napravim jedan kvalitetan podcast. Tako da, eto. Polako bit ćete opušteni, da, baš tako. Znate vi da bi ja nešto jela? Pa šta ti se jedi? Pa ja ću nešto jest. Ti? Pa što znam, ne znam šta da jedi. A gladan si? Pa onda bih smo... Matki, nisi zatvorio frižider. Da li planirate negde za vikend ti i Peja? Ne. Ali si se ugojila, draga Ena, nisam se ugojila, nego imam steznike, ljudi, imam steznike medicinske na sebi. Gledali smo 24/7, stream je uvijek bio na vama, tako da samo opušteno, hvala Biljo. Samo ljubav kaže humus i jogurt. Imamo 2 humusa i nijedan ne jedemo. Meni se iskreno smučio humus malo u realitiju, pretpostavljam da je i Jovanu koji ćeš da igraš sa Sofiji tu je. Hoću, zašto da ne, ugojila najveći dama, da, hit, meni nikad manje struk, nikad ja mršavija.
Ali imam medicinski steznik koji stoji tu, znači tu ima još 5 cm, tako da zamislite kako onda izgleda ova gospođica ispod svega ovoga, pošto samo to možete. Nudle, da, nudle mi se nisu smučile, niti će ikad, nudle obožavam, svaki dan ih jedem i mislim da, ne svaki dan, ali trudim se da ih ne jedem svaki dan, inače bih. I evo tu i mislim da imamo još jednu ili dve kesice i u slučaju da pronađem za njih dvojicu nešto cool da oni jedu, Matija se već nalaže da poje peti puding, ja ću onda sebi da napravim naravno nudle. Ti si Josefina Cice. Hvala ljudi puno svima, čekajte im koga ima, da li je tu Sofija? Nije, mislim nema je kod mene. Drumski šakal. Ajde vidimo ko je. Ćao legendo, kako je? Ćao. Šta ima? Pa ništa, evo pričam malo s ljudima kod mene ovdje. Šta kažu ljudi? Pa sve lepo za sad. Bogu hvala, pa je tako, ne svađaju se, jeli? Ne. To je dobro. I mi se rijetko svađamo, pravo ti kažem. Tu kod tebe na live-u, jel? Jeste, mi se lijepo družimo isto. Jel pričate nešto zanimljivo? Pa bude nekad. Nekad bude tako budalaština i zajebanci, a nekad bude baš ovako fino, šta ja znam. Šta, gdje si to ti u nekom kamperu, jeli? Ne, kamion, ne da je kampeš. Kamion. Znači, ja vozim, ja se zlopatim. A pa dobro, mora se izlopatiti za neke dobrobiti, jeli? Šta da je pitam, kako je, jesi ti iz elite isto? Da. Ma šta to priča, kako mene hoćete vi, to je nevjerovatno, ti si treća, ja mislim. S kim si igrao? Hvala, igrao sam sa Jelenom, i igrao sam sad neće, sad zato što su smotani, razumiješ, ne znaju, oni ne znaju, to su, izbiću ih majke mi, slušaj ovo, gledaj divljaka, evo znaš gledaj, slušaj ovo, igrao sam sa Jelenom, onom Ćurčić, i igrao sam, s kim sam još igrao, ili Jelena Ćurčić, i kako se zove, ko? Ne znam, uglavnom svakog sam pitao, kako se zove, da hoću da uđem u elitu. Ja. Odlučio sam. Hoću da sredim da uđem u elitu, je to moguće? Ana i Jelena, sa mnom Jelenom sam igrao. Ma može. Možeš, pa što da ne? Ja mislim da njima manjka muškaraca. I onda neću, onda se noćam sigurno. A ne, nego mislim da se manje prijavljaju muškarci nego žene, logično mi je to nekako. Ja bi baš volio poći, znači to mi je baš nekako baš bi ono... Stvarno. Da. Hvala Ena Elita, hvala, prestigli smo ga, bravo ljudi, hvala. Nešto su se pomamili noćas, inače nismo mi ovako jaki. Pazi se da ne izgubiš pobjede. Izgubila sam ljudi malo pre 17 pobjeda, šta me briga za 3, šta vam je? 17? Dosta. Mi inače nisu, nego imam od jednog kolegu koji je tek provalio da može da ovo šalje i onda sad ne patiše, nego samo šalje, poludio je potpuno. Aha. Dok ne pređe tamo kod tebe. Jeste, i evo ga još jedan, tako oni vole. Ali ovaj jedan mi je rizičan, on samo prelazi, znaš, opasan je. Kod mene je na drugo mjesto, kod tebe će biti na prvo, bojim se. Šta, ne znam, nisam te razumela, šta to znači? Rekao, imam ovoga jednog kolegu, ali on voli da prelazi kod drugih ovih, razumiješ? A stvarno, kao da te zeza malo. Pa da, znači kod mene je na drugo mjesto, kod tebe će biti na prvo ako pređe. Nema veze, voli on pođi, nema veze što ima. Dobro je Vetnja, znaš ti koliko si para dao, jesi li ti normalan čovjek stari, što je s tobom? On je luč, on ne zna ništa, on ništa ne zna, neko nek mu objasni. Ozbiljno, ne, Nikola, jesi ti, što je s tobom? Hvala Iva.
On baš nije dobar. Kako je to blesavo svemu jebe. Ispričat ću sve za dečaka i za humanitarnu... Bate, kome da se ja javim za elitu, bate? Milanu Miloševiću. Ozbiljno, je to teško upanut, bate, ozbiljno. Pa ne znam, pretpostavljam da nešto treba da posjeduješ što njima se dopada. Dobro, lud, blesav, to, može to, jel? A da nisam opasan za druge. Pa da. Otprilike bi bilo poželjno da nisi opasan za druge. Pa dobro, da. Dobro. Ali mislim ima i provokatora i svega, ljudi 30 sekundi do kraja. Lako mi je za te. Ako neko ima rukavicu, to bi bilo super. Daj, baci vamo rukavicu. A šta ako ja učinim eskivažu? Šta znači to? To? Da. A tebe nema ljubav da ti dam. Znaš šta, baš si ovako si okej, mogu ti reći, majke mi. Jeli pa, hvala ti. Baš si okej. Hvala ti. Znači ima ovih idiota što kume mole, bate non stop, ti si okej čak. Ma jo. Evo vidi, za 200 poena sam izgubila od sada. Istrošili su se ovi moji. A zakasnili su ti tamo, vidiš. Da, ma nema veze. Veli mi kum, džabe se praviš fin, neće te ubaciti u elitu. Ne, javi se Milanu Miloševiću, stvarno, vidjet će on sigurno. Kako si rekla, ja moram upisati to. Ko si trošio? Ti mene zezaš, čim ne znaš ko je Milan, znači ni ne ulazi. Ne, slušaj, izvini, ne znam te, ja to ne pratim, ja ne znam ništa. Samo bi volio da se pojavim tamo da uđem, života mi. Ja baš ne znam, ja ne znam nikoga o tamo, ne znam da si ti tamo, meni oni pišu. Baš ne znam ništa o tome. Jesi svestan da ne možeš samo da uđeš i da izađeš? Ma znam ja to da ima neki ugovor i nešto, to meni jasno, znam ja to, da to baš, sad ne znam kako tačno funkcioniše, ali bi volio da saznam, da vidim, baš ozbiljno. Ali ne znam ništa o tome, ne gledam, ne pratim ni to, ni parove, ništa, ja ne znam te show, meni se to ne sviđa. Ali bi volio da uđem, zato što sam ja neko iz naroda ovako normalno. Koliko toliko. I onda ti se ne ostaje normalan, jeli? Pa nisam ja baš normalan, volio da pođem kod takvih, zato što ja ne volim. Recimo ja sam ovdje počeo snimam ove live-ove i uglavnom se šprdamo s ovim narodom što kumi moli, ođe ajde tapkajte, ajde puta, 2 puta, 3, što ništa drugo, Ja to ne mogu da svarim i onda ja njih tako malo znam. Šalimo se malo s njima. Srećno, ja mislim da ti ne treba iskreno, ali kako hoćeš ne smem biti motor realitija, tako da srećno u svakom slučaju. Hvala, čao, bilo mi je drago, svako dobro. Ćao, također, čao. Ćao. Eto tako, Karudijan, to što meni pišu, mene to ne zanima. Oni su došli na moj live, ja ovdje radim šta ja hoću, kao i na svom profilu na Instagramu, kačem na svoje storije šta ja hoću, slušam muziku koju ja hoću, čitam šta ja želim, idem u emisiju u koje ja želim da idem, one koje ne želim ne idem i tako dalje. Eto, i izjavljujem šta ja želim da izjavim, znači ne pričam vašim ustima, tako da eto, priča ko doće do prodavnice, ne u zadrugu, da, hvala baš, kao vola bi baš da vidim taj Beograd na vodi, volao bi da prošetam tu, da pogledam malo to, eto, tako priča. Hello. Hello. How are you? Good. Thanks, you. Very good, very good. Where are you from? I am from Albania, and you? Serbia. Okay, problem or no? Yeah. Long game. TP-a, evo ga ovdje je sve vrijeme. Bravo, kao Jura. Ma da, ljudi, pa ja ne slušam ništa. Proxy, jedan, ali se vam to diđe kako jedan. Ti si moraš što ideš
radiš, jedini prestav. Nek neko da pozna. Poslati na visor, ti si normalno. Dobro, majke mi brate, napadam mi sve svega mi, ne imam se. Hvala Beli Paune što lajkuješ, hvala Sana, hvala Samir Zenica, vidim vas ljudi da lajkujete, hvala puno Marijan Donevski, Anke, Jasmina, Strpljen Spašen, ako lajkuješ, skočio si mi dobro. Mas dida, fuena, ako ono, para dida igen puno Drake Baše, koji dalje mas dida. Enče, gde idete za novu? Ne znam, rekao sam Jovanu da smisli hitno, gde idemo da nam ne izdaju sve kuće oko Beograda ili ono, ako već nećemo da izlazimo, možda od koliko sati to počinje, kad će on biti, uključen je meč, ljudi, šta vam je? Ne znam da li će, kad će on završiti tamo u eliti, šta će s tim da se dešava. Šarkelja, pečut. Šarkelja, pečut. Šarkelja. A ide kod Mikija, pa da, ide kod Mikija. Ide, da, ide i onda ja moram da čekam, da vidim šta ćemo, kakav ćemo plan da pravimo, zato što smo mi hteli da putujemo negde za Novu godinu, pa smo onda mislili kućicu van grada sa društvom, kraju ne znam kad će on to da završi i kad ćemo i gde ćemo uopšte i tako, eto. Tako da sve je do peje i onda sam ja njemu rekla, s obzirom da ti imaš obaveze, onda ti sve i organizuj i pravesti o tome. Ovo je mir. I Gorče je prošla desno, to sam vidio. Miki se povukao, neće da izdrži do nove, ma ljudi izdržat će, šta je s vama? Neće on kući do kraja. Gde ćete za vikend? Možda idemo sutra u Savanovu, ako ne sutra onda u subotu. U nedelju me je zvala Kristina, drugarica, što je bila sa nama na Kipru, mislim što smo se našli s njom jedan dan na svoj rođendan. Bila kod kamionđe, svađala se i moliš giftere za gift. Ne znam ko je bio kod kamionđije i svađa se i ne znam ko moli za gift. Da li hoću ja kod Mikija? Ne, pa nema potrebe. Zašto? Pa ja Mikija nisam upoznala da bi išla tamo da ga upoznam, mislim. Šta kao? Pa ja ne može bez mene da ode kod nigde, kao šta. Tačno znam da malo strepiš od njegovog ulaska, da naravno ne želim uopšte da ga vidim tamo u životu više, ali ide da vidi svog brata, tako da ne mogu ni da se bunim protiv toga, ali naravno da mi nije pravo, mislim, grozno mi je to tamo. Ja, na primer, znači, ne znam, ono, užas, eto, ali dobro. Mislim, kao sedim kući i gledam njega kako je ušao opet tamo, znači umrla bi, tako da malo mi je taj trip, eto, to je to. Zeleni, ako možda uderi. A to pišete ljudi, Darko Marjanović, to pišete Peji kad bude u live-u, pa on neka čita, tako da... Slušaj, Lani, ajde. Ja sam pored tebe. Gdje je prijavio ovo? Gdje si mi prijavio Divoga? Ja sam ga prijavio, pored Divoga. Gdje je to što si ti? A pogledaj, ti si bio. A u brate, kakve pitanja? Pa ja ne vidim pitanja ljudi, tako da ono... Tapkajte ljudi, hvala Markić, dobroveče Zeki.
Znam da će biti okej, ali ono, malo mi je bez veze, mislim, zamislite kakav bi njemu bio osjećaj da on vidi mene, da ja uđem tamo, pa i 5 minuta, naš, ali sve jedno. Šta se ovo dešava, zašto me neko zove? Aha, smo mi završili meč, jesmo? Eto, bye. On mu je brat, da. Neko je bio na kamerama sve vreme, brate. Neko je bio na kamerama sve vreme. Dobro, nek prijevi ko je na kamerama sve vreme. Nisam videla šta piše Darko Marijanović, iskreno, tako da ne mogu da odgovorim na ovo što se sad svi svađate tu po komentarima, stvarno ne znam o čemu se radi. Bolje da ne ide, daćemo materijala tamo da vas opet pljuju. Ljudi, pišite Jovanu ako vam se priča o tome, znači ja nemam ništa s tim. Ulazim ja, niti me to zanima. Hello. Hi, where are you from? Serbia. You? Nice. I'm from Canada. Nice to meet you. Nice, me too. You want to do a battle? Yeah. Let's go. Videla sam ovaj komentar što ste blokirale. Jedan. All right, everyone, do your best. Times 2. Remember to just light up the gift gallery. Nije svejedno, naravno nikom ne bi bilo tako je Anđela, ovo sve ostalo što pišu me ne interesuje, njihove teorije zavere, njihova lupetaranja, njihove pristrasnosti, dvostruki aršini, gluposti, jedenje govana, da se tako izrazim, ne zanima me. Ja znam kako se ja osjećam i uvek pričam istinu. I uvek su mi moje osjećanja na prvom mestu. I neću da lažem, nije mi sve jedno, kraj, to je to, od osjećaja samo, ništa drugo, tako da, eto, pitali ste, odgovorila sam, ne bi ni njemu bilo. Ja ovde snimim live, oni izmisle 360.000 teorija i priča, iskenjaju se po društvenim mrežama, ono daleko bilo, a svi nepismeni, apsolutno. Dajte jebote ChatGPT-u, nek vam sastavi tekst bolje, će robot nego vi, ono, polupismeni sa oblikom nekim lakšim šizofrenije. Tako da, šta će biti od toga, to je meni trip, tako da, eto, ne želim nikakav spojnice sa realitim, ja izbegavam, pitam za druga već mesec dana, ono, zato što znam da će tamo me pitaju samo vezano za reality, logično, a ne mogu stalno da ih izbegavam, zato što ja nisam, u super sam odnosima sa medijima, tako da, ono, mislim, sa tim pojedinim ljudima koji me zovu u emisije, stvarno mi je bez veze da konstantno eskiviram. Da, bolje tapkajte nego što pišete gluposti, istina. Znam, iako su nesrećni, nećem život, ne mogu da me tamo dobro, mislim, to su negativne teme. Ja se slažem s tobom, meni hvala, Žaklina. Ne pričajte gluposti, nisam ni videla ko šta piše. Ne komentariše me Lenik, ne zanima me, mene niko nije oblatio, ja sam samo rekla kako jeste, od reči do reči. To je to. Ja govorim o sebi, a drugi govore o sebi, svi oni, eno tamo toliko priznatih devojaka koje ispadoše sve zapravo šeme, samo su bile glupe da skapiraju da je odnos u kom se nalaze zapravo to. A moj odnos je bio onakav kakav sam ja htela da bude, s obzirom da meni nije svaki muškarac materijal za vezu, jebika.
Eto, i rekla sam što sam imala o tome, dalje ne bih pričala. Mnogo je tamo takozvanih devojaka koje su u stvari utorak devojke. Mnogo ih je i eto, gledajte njih, a ja govorim o sebi, svojim postupcima napolju. Imam svoj život, svoju ljubav, dušu, moju milu, dragu, preslatku, koju ne mogu da nataram da ode kod frizera. Smeška mi se. Koja si ti bila pre Peje? Pa pre Peje sam bila jedna carica, isto legenda života. I živela sam život onako kako sam želela i kao što ga i sad živim, onako kako želim da ga živim, to je to. Uvek živim onako kako ja hoću. Zato sam istetovirala Freedom ovde. Trenutno znam da se nikada ne bih osjećala dobro da živim onako kako sam tada i šta me je tada ispunjavalo. Sad me ispunjava Jovan Pejić u dosta segmenata, da ne kažem u svakom smislu. I uživam u svom životu, brinem o svojoj porodici, o sebi i tako, eto. I on ima ženicu najbolju na svetu, da, tako je. Vidi koliko sam izgubila. Thanks! Bye! Narosla ti je kosa baš fino, hvala. Hvala, Behut. Ja sam ima sigurno dosta špijuna koji, ja mislim da oni hoće da se ukake kad se suzdrže da ne prokomentarišu nešto, jer znaju jadni da će dobiti blok i da će morati da se cimaju da prave nov profil, da bi opet špionirali šta ja radim, njihov najveći idol životni, i konstantno se pominje ta neka moja prošlost koja, what the fuck, šta vam je ljudi, smirite se, calm down. Hello. Ja sam ekstra lik, mogu da pričaju šta god hoće, mogu da pokušavaju da naprave od mene šta god hoće, kad ja znam ko sam. Ja sve što sam pričala, to je tako, sve, to je to. Ne komentarišu džaba im, ba bukvalno, da, danas je bila to frizura, jeste baš je šljonula. Umeđu vremenu, gledaj budućnost, ne opteređuj se nebitnim ljudima, ja ne gledam ni u budućnost ni u prošlost, ja gledam isključivo sadašnjost i živim od momenta i mislim da je sreća zapravo moment, a meni je najvažnije u životu da budem srećna. Isto tako, isto podjednako mi je važno da moje dete bude srećno i neko koga ja volim, odnosno moj partner. I nas troje smo meni moj univerzum. Znači sve moje na svetu i to je to. I kao što sam pričala unutra da nikada neću, šta priča ova žena? Da nikad ne bi ušla 2 godine za redom jer to za mene nije dobar roditelj, tako sam i uradila. Kad sam pričala, bila sam u šemi, tako i bilo. To je to. Sve kako kažem jeste. Neke stvari nisu za da se pričaju na televiziji, ali reality program zapravo prikazuje sve najlošije nešto. To je tako nametnuto, kopaju ti sve o tebi ikad, ali ja vidim da su samo onako mediokriteti, neki bedni, onako baš užasni ljudi komentarisali mene, a oni ljudi koji su kvalitetni i koje imam u svom životu sada i imala sam pre i koji se nalaze oko mene, a naročito sad u ovom trenutku vide sve zapravo i to je meni najvažnije, to je to. Svaka čast, kaže Jovan Pejić, fan Pejić, hvala. A javio je se života ti, evo. Ej, sorry, you wanna say something to me? بليز متابعين شبيبي عندي بيبي ايام فلسطين يفرحوني okej, hoće neko ljudi mi da odaju tako, molim vas.
يا رب اريد اجيب للبيبي طعام يا رب يا رب يا كريم. Potpuno se slažem s tobom, primer si kako se neguje porodica. Ma mislim, znate šta, ne želim ja nikom da budem primer, ali poenta u tome da moje dete nije htjelo da se rodi, nego sam ga ja rodila. Znači, to je izbor svakog roditelja, dete se tu ne pita. I samim tim što sam ga ja donela na ovaj svet, ni krivog ni dužnog, znači dužna sam da mu obezbedim prvenstveno svoju ljubav. Pa onda ajmo dalje. A kakvo je to majčinstvo, kakva je to ljubav? Ja sam 4 godine u realitiju, 5, 6, 2, koliko god, a imam dete napolju i ja ga volim. Ne, ti brate voliš da kenjaš, ti voliš da lažinjaš narod. Za mene si loša majka, kraj svake priče. Hoće neko da mi kaže pa ušla je da zaradi za dete. Vi mene zajebavate. Znate vi koji su to cifre za reality? To je 100-200 hiljada honorar koji uzimaju ti ljudi tamo, 100-200 hiljada ili koliko već, ne znam. I onda ona kaže moram da zaradim za dete. Pa za koliko moja mama radila? Kad je mene i moje 2 sestre izdržavala. Šta? Mene su nazvali pikslom, što konobarišem na pokeru? Zato što menjam piksle i služim piće. Super. Evo ova mama piksla, očuvala dete od 13 godina, zdravo, pravo, vaspitano, ima sve. Nema potrebe da idem u reality, zato što se ne plašim toga da radim, zato što sam sposobna jedna žena, šta god, kako god. Hvala Bogu da sam valjda tako vaspitana, imala takve roditelje koji su me usmerili da nisu sramota te stvari. Njih je sramota, na primer, lupam, znaš, ja sam, ne znam, aj sad da ne pričam, znači, sve što je normalnim ljudima normalno, njima je sramota, jer oni su šta, takozvana elita, a dete im dođe kao štiklirana stavka. To sam obavila. Meni to ne ide u glavu, ja to ne pojmim, ja sam tamo ušla da svom detetu kupim stan, kad sam izašla napolje, morala sam da mu kažem izvini, nije do mene, ali imaćeš sad sve drugo i imamo porodicu lepu, srećnu, eto to je meni nešto što nisam imala pre, a što je važnije i vrednije od svega drugog i znam da me Bog tamo poslao da upoznam Jovana, ja to znam. Znači, nema veze, ti si pošla da uzmeš te neke pare, možda i bolje što nisam uzela pare i uzela taj stan od tih para. Ja i ovu operaciju što sam uradila, iskreno nisam platila tim novcem iz reality, ja imam svoje razloge. Eto, tako da mislim da je stvarno bio razlog Božji da me tamo pošalje sad, 7 godina kasnije, 8, to što je Jovan tamo. Eto. Dom piše ljudi na part 657, Dome ti si nešto meni sumnjiv i čudan, nešto me zevzevčeš ovde. Tako Enči i nisi za onaj mulj tamo, znate šta, naša sezona ajde i bila negde ono, mislim s obzirom da stvarno ima puno odvrtnih ljudi, ali bila je nekako ljubavna, znači koncentracija je bila na ljubavne parove. Sad ovo što se dešava, ova čerga, ovi porodični odnosi, blaćenje, iznošenje prljavog veša o majci, sestri, bratu, dečku, vereniku, kurcu, palcu, znači jako mi je drago što nisam tamo. Hvala Biljo, kaže svaka čast za tvoje roditelje. Hvala i Tamara. Pozdrav za pingvine, hvala Milice. Enči, Majo, ljubim vas puno. Bravo, bravo kraljice, Otok i Lidija Aljoša, pozdravljam vas puno. Milica M, jesi sa Pejom već? Kako misliš već? Pravo u metu. Pa sve sam rekla što sam imala, znam da će ovo neko da podeli tamo gde bude trebalo.
da me valjda više niko neće pitati gluposti. Eto. Da li ću da uđem, koliko bi mi vremena, da svi oni predviđaju koliko bi meni trebalo vremena da ja prevarim Jovana. Ljudi, ne postoji šansa da ja uđem, znači, ja u bolnici noć kad sam se operisala nisam mogla spavam bez ovog stvora ovde, koji ima slušalice i ne čuje me. A kamoli onaj horor, znači, sve si bila u pravu sve si lepo objasnila, hvala. Hvala Bogu da nisi tamo užas sezona, tapkamo do 100k, misliš da mi je Lion, pošto smo na 778, bravo, kaže Dušica Juras, hvala puno, ne vraćaj se tamo, nije to za tebe, ja sam iskreno očekivala, odnosno ne mogu reći očekivala, nadala sam se da će mi biti ponuđen voditeljski posao, međutim, s obzirom da nije, nama ide ovako isto u redu sasvim. Stančić nam je taman za nas, iskreno malo je preplaćen za mesto gde živimo jer Altina je stvarno sranje kraj, ali ja sam ograničena na ovaj ovde predeo trenutno zbog Matijine škole. Tako da, eto, mislim, nije mi, ja ovde živim od 2007. godine, sad mislim da se glupiram, da se nešto ja bahatim i življavam, neću ovde da živim, ali pričam samo to zbog visine kirije, jer kirija je malo prevelika za ovo ovde prostor gde smo, ali okej, čisto je, lepo je, Jovan mi pomaže u svemu, Matija isto kad mu dune, kad ga ne spucala njegov nalet puberteta, brate, i srećna sam i zadovoljna i to je to, znači samo mi se niko ne petlja, brate, u moj odnos u smislu neka treća osoba, odnosno žena isključivo, pošto ja sam apsolutno nezainteresovana, kao mislim to je u prirodi valjda žene, da kad nekog voli ne može da je neko drugi pipne, tako da eto samo da mi se neka ne upetlja drompulja koja želi ulazak u reality, pa se nešto tu da mi smiše neke afere i ostalo kao što je bilo letos u Narod pita. A ovako sve ovo ostalo, Bogu hvala, samo mogu da kažem svaki dan i to je to. Hvala Ena Elita, vidi semafor sam dobila, hvala Jovan Page fan page, hvala ljudi, divni ste. Sve imaš, hvala Bogu, ma da brate, baš tako. Gde mi je dom? To me zanima. Sledeće godine u Mirjevo, da, mislim da mi je to PR rekao u live-u, eli? Ne može niko da smišlja ako ne postoji, a da izmišlja može svašta. Ne znam šta je napisala devojka. Ena je blokirala ili mutovala da ne mogu da pročitam. Ajde. Ej! Ćao, dobro večer. Promenila si sliku posle 100 godina. Lijepo malo. Sad puta mi Slava, u nedelju imam rođenski big match u 9 sati. Kada? Sad u nedelju uveče, 9 sati. Stvarno? Da. Šta ima? Evo malo sam upadala, gledam sam malo, gledam se. Šta si cijel dan? Evo pa, sam tu kuću, pa sam malo I ja isto, evo još malo, još 200.000 tapkanja i idem sa Pejom malo pejce. Ali ćeš ljubavi kad meni bude 1.000.000 lajkova da se malo mazimo, da gledamo nešto. Kad je to? Evo vrlo brzo, 200.000 još. Ajde. Jebi ga, što nisi do sad radio? Dosta, danas nema. Hvala Katarina Kaženče, ti si oduševljenje, hvala.
Nije ovo gospođetina, a nije. Od komunikacije. Jeste bre. Nisam ona draga, A? kako ja mogu biti? Jeste, jesmo mi igrali i ranije. Ja tebe pratim, cijenim. A da, i ja tebe isto, da. Ali kažu da nije, da je ono druga, da je to neka druga. Pre toga, ja 10 sekunde sam sreo kuka, otišao je kako. A, ovo je druga, okej, ona je gospođica. Ovo je gospođica, ona je da, jasno, okej. Video sam te. Jesi tačno čovjeka poru. Tačno sad, bukvalno levo, bliže storage od komunikacije. Hvala, Ena. Da, znam, ona dođe, pobedi me i ode. Rekala sam ti odmah, zatvorena vrata bila u elektrikalu i ja izlazimo napolje. Gde si otišao? Ja sam krenuo levo, ja ti otišao desno, on sam krenuo pratim ljapa. Ljudi, nešto ste mi, brate, utihnuli, jebote. Ajde malo još nešto da pričamo, pa da idem uskoro. Laku noć, Žaklina. Svakako i evo i ja idem vrlo brzo, ništa nećeš propustiti, ljubim te. Igraj da uđeš u C2, ma ljudi, kakve veze ima, sutra ćemo ući. Evo, sad sam ujebote, pa C3 sam 6, brate mili. Do 1 milion idemo i to onda uzimam peju s kompa, ovako se nasmio. Kako bi to upalio sam baka prasa, imate 5.000 ljudi u live. Volim da objasniš neke stvari, začepila usta. Kaže Anđela, ali ne znam zašto se taj komentar ne vidi. Ne znam zašto se ne vidi, ne veze, vidim ga ja. Galerija sredi. Ne znam ni to šta znači. Big Mac. Bok u 10 sekund. Ti sutra imaš intervju. Ljudi, Peja sutra snima intervju. Da možda gledamo, gdje ćemo gledati? Pa neće biti emitovan sutra, ne znam kada, kod Gorana Todorovića. Podcast, onaj, Sikter Tube. Aha, dobro. Zato što znam da ste se ljudi uželeli malo da vidite Peju, onda sam mu ja na svoju ruku zakazala. I... Da ga vidim, molim te, evo. Kaži, jedva čekamo, i ja jedva čekam. Evo, sreće, Poljubas pošalji Nataši, molim te. Kad će klip sa Kipra? Peja mi se ovako uradio. Zato što je meni poslao, ja nisam snimila voice over. Ljudi, snimit ću voice over, stvarno obećavam i kačem vam vlog s Kipra, jebote, znam, čekate i ja ga čekam na sledeće godine, ljudi, da. Ništa, pa znate šta, prošlo puno vremena, ja sam izgubila tu euforiju, sve to vezano za Kipar, iskreno prošlo me, brate, kao da sam bila, sram te bilo, ka žena elita, pa da. A šta da radim, zato što me prošlo, brate mili. Neka ubaci muziku, ne može. To je Peja završio svoj deo posla. Posla je meni i ovo sam ja sad neodgovorna. I ja samo želim da... da to bude meni super. Znači, moram da smislim samo kao uvod i tako dalje. Klip će danas sutra, da, ko što Peja priča. Idete opet na Kipar. Iskreno, ide mi se na more, baš. Ide mi se negde na neko putovanje lepo. Treba da idemo u januaru u Barcelonu, tako smo se dogovorili. Jovan skuplja sada pare za to isto. Mislim, skuplja ono. Stavili smo neke one taskove kao da se... Oni su sumnjali na mene.
Da ne trošimo pare uzalud na neke gluposti, nego da imamo kao obeleženo nešto šta hoćemo i on je stavio Barcelonu i to je to. I dogovorili smo se da ne podiže pare sa TikToka, na primjer, nego da to bude za to. Tako da, to je zato što ima ona utakmica i onda oni hoće da idu, ali idemo i Matija i ja i on i Vaske i onda to je ono, ali ja bih htjela neko ono konkretno putovanje, nešto gde nisam bila nikad ili neko more usred zime. Štednja. Ljudi, šta da radim? Hvala Valentino Valentine. Kaže baš si lepa devojko. Thanks. Najlepši par svih elita zauvek zajedno. Ne slušajte komentare zlih ljudi. Peja ni ne vidi komentare. Ja mu ih pročitam. On kaže pusti me toga majke ti. Što mi truješ mozak tim glupostima? Ko im jebe mater? I tako. Ali ja vidim svašta, ja volim generalno, čitam sve ono što me ne zanima u životu. I rekla sam, ljude koje sam blokirala, stvarno nemojte mi slati, brate, ništa šta ti ljudi rade, jer ne želim da znam. Blokirala sam ih da ne bih videla, zato što čupam korov iz svoje bašte, ne znam šta će tu, ja moju baštu sadim onako kako želim da izgleda. I jedem iz nje i mirišem cveće, uživam u njenoj lepoti. Evo sad što? Sad srećo moja, evo vrlo brzo imam još 80.000 lajkova. Mi fali, što? Tako da mislim šta će mi tu taj to kukolj. I eto, kukolja se lišavam, ne interesuju me ti ljudi i tako dalje, tako da ne možete utiče na nas, već sam malo pre rekla. Organizacija je pola posla, da, i da se malo štedi i da se, a dobro, ja uglavnom organizujem sav naš život, plan i program, Jovan se sa svim slaže, to ja njega pitam šta misliš o ovo, šta misliš, jel bih hteo ovo, šta misliš danas da u četvrtak idemo to i to, on tako pola popamti, pola kao da nikad nisam rekla, ali se ne buni, lepo mu je, tako da imamo neku crvenu devojku. Ali ima samo jednog čoveka. Da, Peja će da bude u šok toku sa Goranom u Siktoru, tako je, da, to je dugačak intervju, jebote, ima tu svašta da se čuje i da se priča, ja volim svoj gledala 2-3 puta. Tako da jedva čekam Jovan da ode i da čujemo njega i znam da ćete mi biti zahvalni zbog toga što sam zakazala na svoju ruku, jer je Goran pisao nekih nedelju i po dana konstantno i ja sam na kraju njemu zakazala i on je, a šta da pričam ja, šta ima, ja ne mogu, i onda sam mu rekla, boga mi ćeš da ideš, ti si javna ličnost, dugo je što ljudima koji te vole, prate, podržavaju, prate, idi malo, razgovaraj s čovekom, lagano, ne pričaj o čemu ti se ne bude pričalo. Popusti se, to se od tebe zahteva, naravno ne moraš iskakati iz frižidera ko što ja nekad umem, ako ti nije do toga, ali lepa je emisija, brate, i žele ljudi da te upoznaju malo više i dugo te nisu videli, tako da eto. Ajde sad da vidim šta pišete, čekaj. Tako i treba, Peju boli briga, kaže Jovan Page fan page, bukvalno. Bravo za njega, tako je, normal. Objasnio je on hejterima sinoć sve, baš tako, nemoj niti da se nerviraš, ja sam emotivnija dosta, Peja mislim je emotivan, ali ne pokazuje tako baš kao ja. Nije štednja, već pametna ekonomija, svaka čast, dobro, malo ima i štednje,
s obzirom da ja, na primjer, nisam uplatila pare na karticu sada uopšte, da ne bi mogla da naručujem sa Temua. Danas sam zadnje pare pokušala da potrošim, ali su me nešto zeznuli pa sam im tražila da mi vrate i rekao se da će mi vratiti 27. decembra, znači užas, tako da više nemam para na kartici i jebi ga, to je štednja za mene s obzirom da više nema Temua, jebi ga, tuga Božja, šta da radim. Da, tako je, bravo NČP za ovog zajedno, najiskrenije ljubav, pogledamo klipove svaki dan, hvala Bogdanka Lazić, hvala svima kojima padne na pamet da svaki dan pustite naš vlog. Ja ujutru kad se probudim, prvo što uradim, pustim na TV-u da pogledam oba. Kako Pejin tata lepo priča. Nisam pogledala ceo intervju, ali sam pogledala neke isečke. Zahvalna sam mu, ja imam odličan odnos sa oboje Jovanovih roditelja i najbolje moguće mišljenje o oboje, tako da ništa drugo nisam ni očekivala, ali mu svakako hvala, baš je bio velikodušan sa svojim izjavama. Ja vam samo rekao kao mislite da i nisam rekao ništa. Tapkajte brže. Evo ga milion. Ljudi, milion! Imamo milion. Vidite, stvarno ovo izgleda kao da imam šlauf ovde. Nije, vidite da je to Blok iz raja izašao. Da, baš tako. Stina će pevat, pokopo sve hejtere, istina, jel to peje u Pingvin papučama? Jeste, kako ste vi to vidjeli? Čuli ste ih, jeli? Da. Peje u Pingvin papučama. Istina, zabole me sad ovdje, baš sam se drmnula, a ja sam čekaj, Jovanovim papučama. Čuje se zvuk, da, zato što se pingvin papuč čuju ko pingvini. Ja sam sebi naručila nove pingvin papuče, zato što je Peja uzurpirao moje pingvin papuče, sad su njegove. Jedva čekamo, bit će to super. Da, za kako se zove. Goran je fin, kulturan, korektan, bit će mu fino kao i tebi. Ja sam sa Goranom dugo godina dobra, super smo, znamo se mnogo pre realitija. Goran je divan dečko, uvek bio prema meni. To je to. Što nema Temua, zašto nema para? Da, Dome, hvala Dome, videla sam te da tapkaš i evo obaveštavam me da sam dostigla milion, hvala Majo isto za toj informaciji, svima vam hvala koji ste tapkali, hvala vam do neba, ne morate više, milion je poenta, to je bitno da stignemo svako veče, divni ste. Pa niste još isplaćeni, pa mislim nismo, nećemo verovatno ni biti, nije to ni važno, ja sam se s tim davno pomirila, nije to primarna stvar. Sačuvala sam što se mene tiče dostojanstvo, apsolutno, bolje nije moglo, imam Jovana, već sam objasnila sve, ne bih se ponavljala. Sinoć nam pokazao digo noge, da. Ja sam naručila, vidi ga Peja, majke, Pejo, ušao si u live. Evo ga Peja ušao u live, kaže ljudi tapkajte. Gde si poručila papuče? Pa na Temu, gde ću ih poručiti ja sve s Temua. Prst me zabolao zbog Peje da natapkamo 1 milion. Hvala ljudi, evo ga u sobi, ušao mi u live. Neka ga treba papuče za zimu, jako su tople, divne, udobne i zato ih je i prisvojio. Vi ste ljubav za ceo život, rođeni jedno za drugo. Nadam se da da, eto. To je to. Ups. Izlazi, čekate Peja. Da, tu je evo, volim da bacim jedan blok i ja za kraj.
Ćao antiprotivna, ćao ljudi, ljubim vas sve, hvala vam puno na milion tapkanja, hvala vam što ste bili tu, hvala što gledate svako veče, nadam se da ću ući i sutra, postoji mogućnost da vam budem tu i preko dana, ili ako ne, onda se vidimo uveče, u slučaju da ne odemo u Savanovu. Evo ga. I da, očekujte da ću objaviti sutra preko dana humanitarnu akciju koju sam već vam objasnila o čemu je reč i kako će funkcionisati za malog Sergeja, tako da eto, ljubim vas. Što se tiče Sergeja, mali Sergej veći od tebe, kaže Matija. Da, nek je živ i zdrav. Što se tiče Savanove, to je jedino ako Peja upali live, ja nemam to ne praktikujem da palim live u izlasima u životu, nisam to radila. Ja se tad provodim, nekako mi je ovo kao da pričam s nekim na video poziv, a to ne radim. Tako da, lepo sam se ispričala sa vama. Ljubim vas puno, hvala vam i na tapkanju i na pobedama večeras, divni ste, carevi ste, da vas ne pozdravljam sve jednog po jednog, znate na koga se sve ovo odnosi, svako večer ste tu, tako da mislim da nema potrebe, ali ajde, bit će dana, evo ga XY, nisam ni znala da si tu još uvek, ljubim vas